Dobro jutro svima koji su sa mnom uz ovaj moj režim ishrane 7 dana. Znači, danas je drugi dan i za doručak šta spremamo? Danas ćemo malo ubrzati, neću kao jučer onako doručak da puno minuta da utrošim. Znači, sinoć sam natopila ovas ili zob. Znači, ne, danas ne ide ječam, nego ovas ili zob. Znači, tako ide na izmenično. Njega sam malo duže držala zato što nije kao pšen, znači duže se drži jedno 2-3 sata natopljen. I onda kao što sam vam rekla, možete ga malo prokuvati ujutro samo onako da baci ključ, a i ne morate. Znači, ispere se jako dobro, puno voda zato što ima baš onako bude prljava voda. Znači to, danas ovas umjesto ječma. Danas znači pravimo dve mandarine ili dve klementine, šta već imate, i pola jabuke. I umjesto badema, danas sam samljala sama sebi orase, evo ovako malo nakon krupnije, znači orasi i to je to. To je ta cijela, znači sad mandarine ili klementine, ovo su u mom slučaju su klementine. Oljuštimo. Ovo je baš lako ide, ja najviše volim ove što se kora sama skida onako, baš je, vidite kako ide. I ovo ćemo sad samo da presećemo onako na pola. Evo ovako, uzmete kako vam je lakše, znači onako, samo na pola ovakove. Evo. To. Rekla sam da neću dužiti video, a opet ga dužim. Evo sad ću ja to brzo. Samo da vam pokažem, znači mandarinu ili klementinu ovako iseckate. Jabuku, isto znači samo pola jabuke. Na rende, kao i krušku jučer. Ovaj jelovnik, vidjet ćete, promijenit će vam se znači i stolica. Što se tiče stolice, ićete često u WC, da ne kažem sad, ali to, to znači da znate da vam se čiste vam se creva i čisti vam se organizam. Nemojte uopšte da se plašite ni zbog čega. Možda će vam čak i mokraće biti malo drugačije, ali to je zbog žitarica. Ni to nemoj da vas plaši ništa. To je sve normalno. Zato samo izdržite 7 dana ovo što ja izdržim. Ako ne možete baš da izdržite onako doručak, ručak, večera, vi ubacite nešto između, ali nemojte nešto, nego samo onako kuvano ili ne znam nija, ili sveže, ne znam kako da vam kažem. Evo ovako. Znači isto idemo kao juče, 2:4. Znači dve kašike orasa mlevenih i 4 kašike ovoga. Osa, ovas ili zob. 2, 3. Njega malo špara, vidite sami, pošto mi nije toliko ukusan kao ječam, ali dobro. Eto, znači, to je to. Samo se izmeša, isto kao juče, ono znači, i samo dodamo još ovu jednu. Da vam kažem, da vam ne duljim sad ovo. Samo da znate, znači, to je to. Ovo je, znači, doručak. Što se tiče doručka, dodat ću još onu, znači, jednu klementinu i to je to. Vidimo se onda za ručak. Evo, došlo je vreme i za ručak. Sad je negdje oko 1:30. Za ručak danas malo ćemo više staviti. Pošto, znate kako je, već je malo teže, drugi dan već malo ste više gladniji, osjećate se onako da vas glava boli, ako ćete baš biti ovako kao ja na nekoj toj sirovoj ishrani. Ako ne možete baš da izdržite, uzmite nešto znači između obroka, nemojte baš ono, jer naporno malo to odjednom preći na sirovu ishranu. Mislim, to vam ja govorim iz svog iskustva jer ja znam, znači jutros me počela boleti glava, ja znam da mene glava boli zbog toga što mi fali neki sad šećeri, fali mi neka glupa jela koja sam jela, a nisam smela i eto to je to. Znači, za ovaj ručak je potrebno da ne duljem. Zelena salata, znači običnu zelenu salatu uzmete bilo gdje, operete, možete da stavite i španac unutra, nebitno. Dodat ću malo zelene paprike koju sam kupila kod Turaka, znači miriši kao kod nas. Jest da nije ono baš sveža domaća, ali miriši jako. Mali paradajz, znači čeri. Opet, znači, po želji vašoj, da li želite luk, beli, crni. Naravno, onaj ovas, što sam jutro, znači, jedan dan idemo
jedan dan ječam, drugi dan ovac ili zob, kako ko kaže. Imam avokado, jedan koji sam načela, presekla sam ga pa sam vidjela da mi je pola onako malo, pa sam ja to malo otkinula tu, uglavnom eto, znači više od malo, malo više od pola avokada, stavila bi ceo, ali pošto eto, ona malo ne valja. I znači isto oras je ovaj koje sam jutros na moju mašinicu samlela. I to je to, znači krećemo. Kao i uvek, najprije ćemo da iseckamo, znači paradajz unutra. Nekad mi je lep paradajz, evo danas sam kupila neki, nije baš nešto. A onaj što sam kupila jučer, ono je bio ekstra, ono je baš onako mirisao. I ostalo mi od toga, mi je ostalo samo dva komada. E sad znači papriku i sečete kako vi želite. Ovako. Znači ja ću tako da iseckam. Ne treba mi daska, ja to sve ručno ovako. Ko ona neka što su naše domaćice radile, ja tu ne. A da, zaboravila sam da vam kažem, ovo ću da stavim i susama. Susam je jako dobar za kosti, kao što znate. Znači, beli luk. Isto iseckamo. Evo ovako, sad, ja se izvinjam što vam ovako dužim ovaj video, ali eto rekao da vidite sve kako ja to radim. Ništa nije problematično, znači u roku od 5 minuta salata je gotova. Samo znači da imate pripremljeno taj ječam i ovas. Napravite da imate za 2-3 dana. I stavite u frižider, znači poklopite i to je to. Sad ovaj ljubičasti luk. Ja ću ovako malo da ga prepolovim. Da, od začina isto, znači ide uvek, znači ovih dana ćemo samo koristiti maslinovo ulje, sto i limunov sok. Ništa drugo od začina. I biber ponekad, ako želite da stavite. Znači to, stavljamo znači isto 4 kašike od ovas ili ječam. 2, 3, 4. Stavljamo znači isto 2, znači uvijek ide 4, napravimo 2. 2 orasa, juče je bio badem. Znači 2 od orasa. Zatim dodajemo avokado. Avokado, kao što znate, ja sam već možda pokazivala na onim, ali dobro, ovo mi je sad višak. Ovako ga samo znači isečete, samo da bacim i ovo. Ovo je nešto pokvaren. Znači ovako i onda ga samo na kockice i samo ga istresete unutra. Evo ga. Ne prljate ruke. Evo ga. To je to. Znači avokado. Sad ćemo znači da dodamo i susama. Znači susam. Susam je dobar za kosti kao što sam već rekla. Ovog puta ćemo da stavimo sirovi, znači nećemo ga prepržavati. Danas je malo bogatiji ručak. E, onda stavljamo znači limunov sok, znači od pola limuna koji sam već iscedila, ne morate da stavite baš pola, nego onoliko koliko i volite kiselo. Maslinovo ulje. I so. Sad ću da potrebljavam malo jedno vrijeme ovu od joda so, pošto kažu da je dobro za štitnu žlezdu. Ajde pa ćemo da vidimo, mada ja nisam navikla s ovom da solim, pa ne znam koliko će mi trebati. Stvarno sam se već odvikla te soli. I promješamo i to je sve što se tiče ove salate. Samo da vidimo. Evo ga, izmešala sam, sad samo još da probam, da ne prinjam kašiku. Super, preukusno, preukusno, a prezdravo. Eto, dragi moji, znači to je bio moj ručak, idemo dalje, još ću vam pokazati dezert i šta će biti za večer i to je to. A ovo je užina, znači danas za užinu imamo, evo ovako, 2, 4, 5 suvih smokava i jedno 7-8 suvih šljiva. Znači to je danas za dezert, znači ništa više, to je posle, pola sata posle ručka, znači posle one salate i za večeru ću vam još pokazati šta će biti.
Evo, dragi moji, za večeru, znači, samo dve banane i to da su malo zrelije, zato što imaju ovaj, to je pravi šećer, onda onaj pravi šećer kad su onako skroz zrele, evo kao što vidite, skroz su zrele, znači zelene banane nisu toliko baš zdrave. Eto, toliko, dragi moji, za danas. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg dana, znači do sutra, a sutra ćemo, znači, opet na ječam. Ako nemate ječam, odmah ga pripremite, da znate.